Svi se boje ugljen monoksida i tog izduvavanja na auspuh da li se neće tokom noći ugušiti. Zbog čega sam pripremio ovo jedno da kažem postolje. Mnogo ljudi kada zovu i kada pitaju o samom montaži grejača, da li je to u vozilu, da li je to u kombiju, da li je to u bilo čemu. Svi se boje ugljen monoksida i tog izduvavanja na auspuh da li se neće tokom noći ugušiti. To je bilo i meni dosta pitanja kako funkcioniš. Tako je, ljudi se dosta boje. Šta je cijela poenta cijele priče? I kod kineskog grejača i kod Ebersprechera postoji jedna dikt guma. Taj sistem se montira tako da jednostavno, ako ovo sada stavimo da je tlo vozila ili ti bilo čega, on mora i auspuh i usis mora da, sad ne znam da li se tu najbolje vidi, ali da izađe napolje i da nema dodira sa unutrašnjosti. Jer ovaj ventilator koji uvlači vazduh za zagrevanje iz prostorije jednostavno ne može fizički da dođe do gasova koji se sagorevaju.